Ti koristiš funkciju rotacionog adaptera, da li si imao nekad pre iskustvo sa tim i kako ti je to iskustvo, koliko ti olekšava svakodnevnicu? Pa nisam imao iskustvo sa rotacioni adapter, to sam sad prvi put dobio i mnogo je lakše za vožnju automobila, sedenje, kad ima manje prostora, kad uradim rotaciju, pravim sebi mjesto da mogu komfornije da sedim, a i što se tiče vožnje bez rotacije ne bih mogao da vozim. Dobro, kako sam ja shvatio, tebi je svakodnevnica vožnja u automobilu, provodiš puno vremena u automobilu, zahtevaš da imaš komfor, prosto sediš u protezgi 8 do 10 sati, koristiš je i više od 15 sati dnevno, znači sam taj rotacioni adapter poprilično ti pruža puno mogućnosti i komfora da možeš da uđeš, da izađeš iz automobila, da možeš da obuješ patike. Tako je, bez problema sedim, vozim auto. Kad nisam imao taj rotacioni sistem, nisam mogao da vozim auto, bilo mi je mnogo teže za vožnju automobila, sad mi je veoma lakše.